Pozdrav drugari, znate ko sam, znate šta radim, nalazite se na kanalu Vreme istine. Ovaj put ću prvo da pozdravim ove hejtere koji imaju toliko snage da pljuju, da lupaju gluposti, da svakodnevno dokazuju svoju maloumnost. Pre nego što budem pokazao da su učesnici iz pakla parova završili na infektivnoj klinici zbog virusa koji trenutno vlada, pre toga hoću samo kratko da ovim koji će se sada naći i uvređenima i tome baš nešto zabole, pošto konstantno šalju mi poruke nemoj da vređaš Milija, nemoj ovo, nemoj da iznosiš laži, nemoj, ljudi, volite vi Milija, vodite ga kući, ako imate ćerke, dajte mu vašu ćerku za ženu, ja nemam ništa protiv. Apsolutno me on ne interesuje, već me interesuje to krivično delo koje on počinio i to ću sad, još samo sada pokažem i više vam neću pokazivati, jer vama ne vredi pokazivati. Naravno ne mislim na sve vas, mislim na ove koji su poremećene osobe koje nemaju 2 grama mozga, pa lupetaju tako gluposti i onda eto samo želim da pokažem njima ovo. Ne znam šta vam nije jasno ovde, šta nije jasno u ovom pozivu koji je dobio čovek kao svedok, gde piše da se vodi krivični postupak protiv Radosavljević Milutina zbog krivičnog dela protiv pravno lišenje slobode iz člana 132 stav 1 krivičnog zakonika 19.4. Ne znam šta tu nije jasno. Stvarno ne razumem kakav dokaz vi hoćete, ja ne znam šta, treba da snimim suđenje da biste vi shvatili da je čovek, da se protiv čoveka vodi krivični postupak za protivpravno lišenje slobode, to je podignuta optužnica, biće podignuta optužnica i za ono drugo krivično delo koje je počinio i u tom istom realitiju. To bi bilo to što se tiče njega, njime više neću se bavim. I nemojte mi slati, molim vas, da je on rekao za mene ovo, da je on rekao za mene ono. Da je bilo šta hteo, mogo je da me pozove da se nađemo i da to rešimo, ali eventualno, mislim, on je jedan mali miš koji to nije smeo da uradi, već eto tako, lako je prozivati preko interneta bilo koga, ja se zato i ne bavim prozivanjem, već se bavim činjenicama, tako da ovi što prozivaju, totalno su nebitne osobe. E, idemo sada dalje. Ovo je objavila Snežana Jovičić. Hvala divnoj sestri na infektivnoj sinoć. Ime ne znam, ali je predivna i skratila mi je muke. Hvala doktoru V. Subotiću koja je noćas radio u istoj toj infektivnoj klinici. Hvala doktorki Vesni Đukić iz bolnice u Mladenovcu koja je našla mesto i primila me noćas da me ne bi morali slati u Niš ili Kruševac, gde je jedino noćas imalo mesta u COVID bolnicama. Hvala predobrim doktorima, sestrama koji dan noć se trude oko nas, a ne samo oko mene. Hvala mojoj porodici, mojoj Silva Silvoni, stricu Buca, medvedićima koji mi daju podršku, prijateljima koji pitaju non stop kako se osjećam, toliko o stručnjacima iz Media Group klinike, gde su prvo rađeni rezultati, toliko o mojim poslodavcima, pretpostavljam da misli na Happy televiziju, koji su me poslali kući umesto u bolnicu, iako su znali da imam oboljenje bubrega, Alportov sindrom, smučilo mi se više da ćutim, sve da štitim, hvala novinarima koji ne spominju nigde da imam virus koji vlada, jer to nije bitno, a bitno je da se pišu lažni tekstovi. Ne kaže se uzalud da se bolesti svako pokaže ko je kakav i tako dalje i tako dalje. Hoću da vam pokažem još nešto, samo sekund, isto Snežana što je objavila. Hvala svima koji me pitaju kako sam i brinu, hvala i onima koji to ne čine, nije mi ništa osim upale pluća izazvane virusom koji trenutno vlada, piše koji virus je u pitanju, i teške upale bubrega koji su već godinama u lošem stanju.
Boriš se 30 godina da živiš i onda dođe glupi virus i veže te za krevet. A sutra opet analize, lekari i čuvena rečenica, ali ti si znala da ne smeš da dobiješ ovaj virus. Koji su ti dopustili, kako si to dopustila sebi? A vi, kako ste vi drugari? E. Eto, to je jedan od dokaza da jedna od učesnica je iz pakla realitya Parovi završila na infektivnoj klinici, a eto kao što ste mogli da čujete, pročito sam da njen poslodavac, pretpostavljam, misleći na Happy televiziju, je poslao kući, a ne u bolnicu, iako su znali da je zaražena virusom koji je trenutno aktuelan u celom svetu. Ja Snežani želim brz oporavak, svim ostalim učesnicima koji su izašli zbog virusa takođe želim brz oporavak. Pokušao sam da stupim u kontakt s jednom učesnicom, nije mi odgovarala, pretpostavljam da se plaši da slučajno ne bih objavio nešto što bi mi ona rekla. Možeš mi slobodno javiti, znaš da ne objavljujem ništa bez dozvole. Ovo sada što sam objavio, to je transparentno na zidu Snežane, tako da to pretpostavljam da dosta vas je videlo. Neki ljudi su mi poslali, i to hoću da kažem, poslali su mi još jednu stvar, da je osoba koja vodi YouTube kanal Mario Zna zvala policiju zbog žurke koja se dešava na Pink televiziji i tako dalje, kako se on bavi protiv reality. Ja skidam kapu što se tiče toga, ali zar to nije Mario... Zar to nije ovaj Mario koji je bio čest gost u Parovima? Čest gost što se tiče i gore, a i dole u studiju. Tako da ja bih vas molio da mi ne šaljete bilo kakve njegove intervjue i bilo šta što ima veze sa njim. Jer jednostavno ja ne volim licemere. Tako da ne bih da... Nemam ništa protiv čoveka, neka on radi, neka se bavi čime se bavi, ali ja znam da je on često bio gost u tom istom realitiju i nije iznosio nikakvu istinu što se tiče njih. Svaka mu čast što se bavi realitijem zadruga, ali ti pozivi policije, ja prijavljujem žurku tamo, ono, toga nema ništa, to džabe radi. Niko neće otići tamo i niko neće sprečiti žurku. Tako da, eto, ali da ne pomisli čovek da imam nešto protiv njega, ali zaista nemam ništa protiv njega. Čak jedna stvar mi je, kada sam ja počeo sve ovo da radim, ja sam se njemu obratio putem Facebooka, on meni nije odgovorio. Iako sam mu rekao šta radim i protiv čega se borim, čovek nije želao da mi odgovori. Nema veze, ne mora. Neka on radi na svoj način, ja ću raditi na svoj, a ovi hejteri koji pričaju propao si, pukao si, ovo ono, moj broj pratioca raste iz dana u dan, ja sam zahvalan svima vama na tome. Ovi što pričaju da ja prosim novac, neka pričaju, to je njihova stvar, tako da ni tome ne dotiče, slobodno neka pišu šta god žele. Hvala im na tome što je to komentarišu, hvala im i što gledaju moje klipove, siguran sam da jedva čekaju da svaki novi klip izbacim kako bi ga odgledali. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam, vidimo se u nekom narednom klipu, želao sam samo da podelim ovo sa vama, da, eto, nažalost, istina je da je dosta učesnika napustilo onaj pakao zato što se zarazilo virusom koji trenutno vlada. Želim svima brz oporavak koji su zakačili taj virus, nadam se da će ga lako podneti. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Pozdravljam vas, pa se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao, drugari.